Kera. Kera. Simi zadnje reči oko drame sa strane TKD-om, vrati. Ladno, ovo je bila drama pre 10 meseci, to moram da ispratim. Strane TKD odbrana od hejtera. Jel kao neku fazonu da je ovo real? Jel neku fazonu da je ovo real, brate? Lik, ono, ljudi se okreću kao fazonu WTF. Niko nije stao da pogleda šta se dešava, brate. Gledao? Lik mu kao pokazao ovako, ovaj ga šutno u glavu. Tero, what the fuck? Lik mu ovako pokazao, ovaj ga šutno u glavu, jebote, jel moguće? Čekaj, šta je ovo, bre, brate? Koliko fake? Jer ima ovo na TikToku, brate. Ima na TikToku ovo kako je uradio. Gde je odbrana od hejtera? Kad je ovo bilo? Ne znam. Kad je ovo? Ne vidi se kad je izašlo. Odbrana od hejtera, bože sačuvaj. Simi, zadnje reči oko drame sa strane TKD-om, molio si za 200 dinara nargila.